Spoj talenta svakodnevnog usavršavanja i pre svega znanja stečenog tokom školovanja rezultirao je izuzetnim uspehom mladih kragujevačkih kuvara na najvećem svetskom takmičenju kulinara koje je održano u Rumuniji. Bivši učenici Trgovinskog ugostiteljske škole Toza Dragović kao članovi ovdašnje Horeka asocijacije u Kragujevac su doneli titulu svetskog šampiona u grilovanju u kategoriji jelo od mlevenog mesa. Velika je bila konkurencija, preko 30 zemalja, 500 takmičara, ali uspeli smo da se pokažemo bar u jednoj disciplini da smo najbolji. Na uspeh kragujevačkih kuvara posebno su ponosni u trgovinskoj ugostiteljskoj školi Toza Dragović. U ovoj obrazovnoj ustanovi naglašavaju i značaj saradnje sa Horeka asocijacijom, s obzirom na mogućnosti koje ona pruža džacima nakon završetka školovanja. Mi e, obrazujemo kadrove u oblasti ugostiteljstva, u ovom slučaju kuvarstva, i pripremamo e, učenike za budući rad, a oni svoje uspehe i spoznanje koje su stekli u školi nadograđuju upravo kroz Horeka asociaciju i kroz rad u toj asociaciji da stiču prednost, odnosno mogućnost da se takmiče kao pravi profesionalci nakon školovanja koje ostvare, osnovnog školovanja koje ostvare u našoj školi. Za titulu svetskog prvaka na ovom takmičenju borilo se više od 500 kuvara, a tim iz Kragujevca kao jedini predstavnik Srbije, osim zlatne medalje i titule šampiona, osvojio je 9 srebrnih i 11 bronzanih odličija. Zadatak Horeka asocijacije bila je priprema jela od piletine, govedine i svinjetine.